Иди пусиш ти, мои грени! Не, не смеш да играш ту игрицу, пуси, fuck you! А, fuck you, bitch! Я не смем да играм грени, а? Где сте гледали FNAF 4.20, моля, а? А? Дали некој гледал то? То се то само хардкор геймери могу да преджу и да играю. Разлогот што ми престао да снимам FNAF е зато што ме више ни е било страх. Ни е било више страшна игра. И Сунджер Боб ни е био страшен, и Дора ни е била страшна, ништо ни е страшно. И јас сум дефиниција страха овде. Али да, веќина вас је хтела, знате, да снимим Гренни, и рекли се да је... добра игра. Па да видимо што сте спремили за мене овој пут. Бакице! Difficulty. И нормално тежина игрице. И мислим да сви знамо шта ќемо да изаберемо. Нормал. Јер фак, не знам. Не знам ништа. Могућеност да добијем бонус дан. Изађи одатле. Има само 5 дана. Све што ти е потребно се налази у кући и буди тих. Она чује све. Бакица је луда. Срећно. Опа, то је лепо за знати. Дан 1. Oh my god, FNAF flashback. Зашто све хорор игри... молим? Да. Зашто све хорор игри скрену овако? Он се буди од негде. Мене је страх. Бич, плиз. Оу, у реду. Ово је као пошто је на телефону. Знате, у реду... I know stuff! Shut up! Up! 5 days. Nema problema, dakle bakica može da čuje sve. A? Gde je ta bakica? Ja idem ja da nađem bakicu da je pokažem par stvari. Ej bako! Idi baka! Bako stari! Krići, dugmiće, pipri, pipri, baka, baka! Hajde! Da! Pa toliko o tome. Dan 2. I trebam da bežem od bakice. Omaj, najviše što mrzim u horor igricama... je kad moram da bežim od nešto. Kad nešto je iza mene, konstantno to najviše mrzim. I have to leave this house. No shit, Sherlock. Zašto si luda, bakice? A? I gde su ti cookies? Hoću cookies. Sve ovo zbog cookies. Dakle, bakica može da čuje sve, a? Ne, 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 ne. Lepo si krenula na dole. Luda baba. Sve što mi je potrebno je nalazi se u kući. U redu. Bakica je otišla. Bakica je otišla desto. Bako, bako, stari, stop. E pa fuck you, znaš, nisam ni ja hteo tebe da ništa, bitch. Dan 3, tražim stvari, u kupatilu da li imamo nešto, ovo je kada? A piece of painting. Uaaa! Idu, bre, u... Dan 4, well, fuck me izgleda. Čujem je, čujem je, čujem je, bakice, stop, shut the fuck up, idemo vamo, idemo vamo, nemoj bakice, please. Šta će ti ta palica, a? A? Dođi cat the cat, kao pej muškara da ti pokažem ja par udarca, aha. Vidite kako sam uplašila kada treba fair da bude. Daj meni pištolj pa da vidiš kako fair ima da bude kad te vidim. Imamo delove slike. I go... No, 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 no. Run, run. Panic, panic attack. Zaključeno je. Lagano, samo smireno. Samo smireno, samo smireno, samo smireno, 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 smireno. Nema pojma da si tu. Neću da vas lažem, kad god igram horor igrice, iskreno, u dubini duše se nadam da ću da uspem da zabagujem. Znate, kogoda me juri ili bilo koje čudovište. I da ima da ga pređem na lakši način. Jer ovako je mnogo teško, tako da, znate, da li bakica možda se zabaguje? A? Slobodno... Tu, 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 bakica nisam teo to! Nisam htjela da te zabagujem, stvarno, samo sam pitao da li može da se zabaguješ, bičarko jedna. Dan 5, posljednji dan. Ovdje ima neka poruka. Leave this house. Wow, igrici, ti si tako genije. Oh god, fuck, shit, fuck. Nemoj gore da dođeš pre, idi tamo negdje, radi bakine stvari, što... Idi spremi kolačiće neke tovake rade. Ne nose palicu po kuću. Da li mogu da je nadtrčim, a? Yeah, yeah, run, run. Oh, oh, tako znači fung... Oh, oh! Ne znam, nešto sam stao! Pipri dugmiće! Jesam mrtav, a? Jesam li? Jep, mrtav sam. Oh, i... Odoh, dole. Hvala puno! Jeli sam dead, a? Wow. Okej, mislim da ima da mi radi stvari sad. Znate? Ne, baba me poljubila, fuck! Okej, bitch, ono je bio samo trening test, ono je bila samo beta verzija, sada smo in the groove, sada znamo šta radimo. O ne, to je bila buka, to je bila... What the... okej. Dan 2, baby, okej, ono je bio samo trening, ono je bio samo test, ovaj put idemo all in, bitch. Ovo ima da bude mnogo teže nego što sam očekivao, zar ne, a?
A igram ga na normal, ne bi trebalo. Mislim, baš na easy. Možda u redu. I have to leave this house. Ma, kako si tako genije postao? Run. Yes, yes, dodge. Dodge, šta je ovo ovde? Ovo alarm neki. Neki shit, u redu. Ovde nisam do sada bio, tu mogu da se sakrijem najvjerovatnije. Otvaraj stvari. Treba da otvaram stvari. Pakice. 5 days. Okej, znam da imam 5 days. Shit. Stvari. Vidio sam da ima čak i extreme mod. Kako se to prelazi? Da li to može da se pređe uopšte? Oh. Oh no, napravio sam buku, zar ne? Ovde dole. A, ovo je jako teško na kompjuteru da se prelazi. Aaaa! Okej, vidio sam, jeli kasno. Dan 4. Woo boy. Tako mi je drago što ste mi predložili ovu igricu da igram. Tako sam happy. Ne mogu ni da vam opišem. Okej, uzeo sam nešto. Ne znam šta je ovo. Da li ovo koristi nečemu? Sve, to je key. To je clue. Shut the fuck up, babo! Izgličuj se nekako. Izgličuj se za ime Boga miloga. Sad, izađi. Oh, dodge zamku. Yeah. Molim, šta se desilo? I zašto sporo hora, baba? Cucnuo sam. Okej, u redu, mogu da cucim. Slučajno sam. Rekla je da me vidi. O, to je bila buka. Sad zna da sam tu. Nope, ne vidimo ništa ovde. Bakice. To je bio zvuk. Yeah, fuck, stani! Baba, please. Bitch, kako si tako brzo za jednu babu, bre? Dan 5. Nemoj da praviš buku, melon. Šta će mi melon ovde, čoveče? A! Mater ti baba jedna babetina. Ajde, dođi, poljubi me. Ajde, znam da si to htjela celo vreme. Come at me, granny, take me. Game over. Oh yeah, oh yeah. E pa ovo je igrica, mogu samo da restartujem. Yeah. Ti glupa čurko jedna. Šta je ovde? Oh fuck, ima još gore da se ide. Da li ima neki secret ili nešto? Mogu da uđem u ovo dole, da se zakopam. I need a hammer. Fuck you i ti. What's up? Haha, nisi znala da to umem da uradim. Bitch. Okej, šta će mi Granny kada mogu samog sebe da ubijem? Oh, so sneaky. I am the shadow and the wind. I am the paper bag, bitch. The paper bag man. Ovo su stvari koje su mi potrebne. Sigurno moram ovo, katanac. Okej, yeah. Podrum! Zašto kad god pa mislim na podrum neka loša sećanja se vrate? Trči, dole. Ovde me baci. Mogu li? I need a safe key. U redu, ima da nađem safe key. Guni ove kutije. Napravi buku ako treba. Oh, secret passage, baby! Ovde piše nešto. Okej. I don't fucking care šta piše tu. Idi dublje. Wow, ovo traje. Ovo traje jako dugo. Ali eventualno ima da stignem tamo gde sam krenuo. I sada kada stignem ja ne mogu ovde da izađem, zar ne? Mogu da izađem. Okej, baba ovde ima da muci ljude, nice. Cool, baba. Nisi cool, bakica, uopće sam vrati. Da li mogu bakicu da stavim ovdje da joj, znate, piknem glavu? Ovdje ima nešto, a? I need a playhouse key. Koliko kijeva ima ovdje? Da li u bunar ima nešto? I need a vrinč handle. A, hoćeš da otvoriš vrata, treba ti key. Hoćeš da horaš, treba ti patike. Šta god da želiš, treba ti nešto u životu. Wow, ovo je kao real life simulator. Ništa, vraćamo se nazad. Fuck. Mislim da moram da nađem neki... Okej, napravio sam buku, ne zanima me. Moram da nađem ključ, da otključam sef. I šta se nalazi u sefu, pojma nemam. Ali ima da vidimo, ima zajedno da vidimo. I need a weapon key. Yes! Yes, Granny! Za sve mi treba key! Šta je ovo? Pipnuo sam ga, ne zanima me. Ne možeš ovdje duđeš. I šta sad, bakice, kakvu situaciju ovdje imamo? Ja ovdje zaglavljen, ti tu i niko ne može nigde dida. O, pomerilo se ovo. To je meda! Zašto mi srce lupa brže? Bakice, evo ti meda, evo ti meda. Ne treba mi meda, evo ti ga. Wow. Wow. Kroz zid. To je novo. Run, like a wind. Zašto sve para oko mene? Šta je ovo? Hemer. Okej, to mi treba, pretpostavljam za one daske onda. Ha? Bakice, da li za to? Jep, za to je. Samo što sad pravimo buku, pravimo buku.
Дали ми треба за јаште што хемер? Знаете што, има да га пустим овде. Јер не знам. Yeah, dodge! Dodge! Аааа! Зна да dodge! Јер има shift! Грени! Трчиш брзо за едну бабу, стари полако пред... Трчи, се вреду, се вреду! It's cool! It's cool! У подром доле! Nice! Fuck me, nice! Јел, зна, зна за до... Не знам гдирам, не знам гдирам, не знам гдирам. Аааа, трчи бабо само, трчи. Нема појма, али могу овде да је зезнем. Дали ти... Аааа, поставила је замку. Дали је поставила замку, ја мислим да јесте. Аааа, трчи, run. Брзо, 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 брзо. Јапи за мене, вред, ово је супер, ово је супер, ово сам ми хтел да урадим. Зашто сам ово хтел да урадим, подсетите ме. What the? Вау, то је било fair fuck! Oh! Shit! Mother of God! Oh my god, nisam znao da to može da uradi. Ja sam pipnuo kako treba. Bagi te fuck! Mislim da mi je glas pukao na trenutak. Ne, hoćeš ti šamar u glavu, p***a. Tvoja počinje još jako da me nerviraš više. Kako si uopšte završio kod babe ovde u kuću, a? A? Nemoj da mi kažeš jedno od onih večeri uopšte, nemoj na to da se variš, kako si završio ovde? To mene pita, a imaš nešto prema starijim ženama, a? E pa eto ti sad, ili čuješ? Jesi to ti hteo? When will you learn? That your actions has consequences. Oh my god, to je jako star meme. Ali nema vezi, dalje je klasik. I don't care, ne zanima me. Dajem sve od sebe da izgličujem babu. Nemojte da mi surite. Postaje jako teško. Shit! Ali mi ne ide u drugi izgleda. Oh my god, please! A fuck you, bakice! Znao sam da ima da uspem! Yes! I am the king of the gods! And the holy mighty of the knights! I am the one! I am the chosen one! Okay! Yes! Uspeo sam! Fuck Granny, drugari! Fuck Granny! Ovo isto kao Hello Neighbor, okej? Sve što treba da radite, da se malo potrudite, da isključujete. Znate, ej, ja i super ste! Okej, sada možemo da nađemo samo stvari, jer dovoljno je teško ovako! Okej, to je samo bilo ovo, u redu. Sve je okej, sve je okej. Bari, sve je okej! Ti si amazing! Zapamti to! Zapamti, ti si najjači čovjek na celome svetu! Ti si osvajač svetova! Ahahahaha, tako sam happy, oh my god! Wuuu! Ne možda dođeš dole, zar ne, a? Sad mogu da pređem preko to. Ima sad sve da uradimo, ima da bude tako super duper, ima da spojimo i tvoju slikicu ovde i ima da budeš tako ponosna na mene. Okej! Idemo da nađemo stvari, drugari. I wuuu! Ali ne znam šta sve trebamo da nađemo, a? Ne dolaziš? Yeah, tako sam i mislio. I am the genius! I am the genius! I am the king! Ja... Ne znam zašto se osjećam ovako dobro odjednom. Jer predugo već igram vajda. E pa bakice, šta da ti radim, nisi znala s kim se kačiš. A ako uzmem i stavim ovde... I am a genius! I am genius, drugari! Oh my god, da li trebam još jedno da stavim? Oh, fuck me. Samo trči. Yes. U redu, prešli smo na drugu stranu. Sada smo na drugu stranu. I na drugu stranu... Pipnem ovo. I need a cutting plitter. A znam! Treba ti stvari za sve izgleda! No, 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 ej! I need a hammer. No, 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 no! Oh my god, please otvori se, ne smem sada! Oh, yes! Yes! Treba mi hammer, kažeš, a? Treba mi hammer, daću ja tebi hammer. Igi tebe, strah da igraš horror igrice, bitch! Da li vidite ove skillove? Ha? Ha? Da li ste vidjeli te skillove? Tako sam i mislio. Jes, ti mi trebaš. Oh boy, oh boy. Šta sada imamo? Yes! Imamo ono da presećemo. Da, to mi koristi, to mi treba. Jer znam dva mesta gde mogu to da iskoristim. Uuuu, našao sam key. Kako to ranije nisam video? Žuti key. Gde on ide? Već duže vreme pokušavam da nađem gde ide ovaj ključ. I sećam se da je bilo jedno mesto... gde kao oružje ima neko. To jest, pisalo je da mi je potreban ključ. E, ovo ovde! Da. Da li ovde ide ključ? Fuck yeah, ide ovde, baby. Uzmi samostrel. Samostrel! Da li mogu i drugu? Ne, mogu samo jednu. Kako pucam? Shoot. Ja, to je poprilično očigledno. U redu.
Оу! Оу! Могу сада оно да оборим од оцку, јес! Човече! Па да е бакица слабана, јава никад не бих успел да преѓем. Шут! Уу, јес, бейби! Јес! И скрудрайвер, јес, тейк ет! О мај гад, прекини да се котрљаш! Где он иде сад? О, сейф ки! Окей, то е сигурно за сейф. Дали ће да ми треба опет оној шрајцигер? Надам се да више неће. Да видимо шта се налази у сейфу. Проклети сейф. Шта ти толико криеш в себе, а? Шта имаш то? Шта је ово? Окей, ово је... Плейхаус ки. О мај гад, иди сад горе! Шта имаш за мене? А? Шта имаш за мене? Овде иде оно! Окей, у реду, знам где иде ово. И тренутак који смо сви чекали! Padlock key. Šta da radim, stojim sad? Da li ovo beše padlock? Oh fuck yes, jeste! I ostao mi je samo master key. Gde to da nađem, prokletstvo? Lubenica. Something is inside this melon. Za ovo mi je trebalo 20 minuta, master key. Za ovo mi je trebalo 20 minuta za glupu lubenicu! Je li to to? Da li sada sve imamo? Da pobegnemo od bakice, mislim, znate, bakice pukla skroz. Jer ja sam amazing! Yeah, fuck you! Hateri, jeste, samo hateri ima da kažu da nisam gamer jer sam zabagoval. Ja sam u stvari još bolji gamer jer sam uspjela da zabagujem. Yeah! Hateri samo. Tako sam i mislio. Idem da vidim da li sam uspio da pređem ovo. Da me bakica juri celo ovo vreme, nema šanse da bih uspio, iskreno. Uspio bih, najvjerovatnije, ali bi mi trebalo jako, jako puno vremena. I to je to, zar ne? Jel? Pa čuo sam korake. Fuck you, Granny! Ja ne možeš da budeš tu, ti si još zaglavljena gore, haha! Da, dobar trik. The end. Woo! Fuck you! Mislim, ne you, mislim na Granny, fuck Granny. Mislim, nemojte da fuckujete Granny, zime boga. Wow, reklame, nice. Wow, pa sada vidim zašto ste mi predložili ovu igricu. Hteli ste samo da me mučite. Ali ostavite like jer fuck yeah, uspeo sam. Na jedan ili na drugi način, bitno je da sam uspeo. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!